Dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam testiranje TikTok makeup life hackova. Šta sam ja sad rekla? Nisu life hackovi ako su makeup hackovi. Znači TikTok makeup hackove. Prošli put kada sam snimala isprobavanje onih kolača, rekla sam, ej ljudi, ajde pišite u komentarima ako želite da snimam isprobavanje TikTok makeup hackova i iskreno da priznam, u tom trenutku nisam imala pojma da li postoje TikTok makeup hackove jer sam samo naletala na jednom u životu i taj trend je otišao viralno, kao bio je i dalje najveći trend, naravno isprobat ćemo ga u ovom videu i onda sam bila u fazonu, majde sigurno ima još, ajde eto čisto da im kažem, da ih pitam. I onda se toliko pisali da snimi to, da sam bila u fazonu, ako ne budem našla TikTok makeup hackove, mogu samo da se obesim, da obrišim YouTube kanal jer sam to rekla tako puna samopouzdanja i sigurna, a nisam ih vidjela uopšte do tada. Palo mi je na pamet najviše ovaj video da vam snimam jer stvarno najviše se ga traži i onda sam se jako uplašila i depresirala, ako ne radim te make-up hackove, ali dobro, našla sam ih tako da se okej. Dakle, možemo počnemo s ovim videom, ne znam što sam krenula da otvoram fioke kada nemam pojma što ćemo prvo da testiramo. Sačuvala sam 9 hackova ako budemo imali vremena za još. Onda ću još da ih uzmem, taj viralni ćemo da testiramo kasnije, nećemo njega prvo zato što je on kompletno cijelo lice, a prije toga stvarno imamo dosta nekih stvari koje su po neki deo na licu, pa tako da. Dakle, prvo ćemo da testiramo nešto što meni je bilo toliko smiješno kada sam ovo vidjela. Poenta ovog TikToka, dakle vi ga gledate ovdje sa strane, jeste dakle da vi stavite malo maskare na oči, upalite fen da duva hladno, jeste, dobro imam tu opciju na fenu. Tako vam on duva u trepavici i kao on tako savršeno podinje trepavice i vama ne treba više maskara, one izgledaju kao divno, ne morate da nosite veštačke. Tako da iskreno probat ćemo ovo, čak šta više, ja baš mislim da sam u Sephori dobila baš prošli put ovu roller lash maskaru, jesam, malo pakovanje, ali dobila sam i tako da ćemo sa njom baš isprobati da potpuno bude tačan TikTok, da se radimo po njihovim upustima pa da vidimo da li to uspeva ili ne. A što sam htjela da kažem, jeste da sam vidjela ovakav video, samo što devojka uopće nisam vidjela maskaru, nego jelly, nešto, ja sam tu googla. Šta je to? Zaboravila sam kako se zove. I onda sam bila fazonu to kao vazelin, to kao neka kremica. I onda sam rekla daj da nađem, možda postoji nešto još tako, jer ne znam da li imam baš to kod kuće, a obećam vazelin čini mi se dijem, pa sad kao da ne bude da nisam koristila baš sačak kako treba. Tako da našla sam ovo i možemo odmah da se bacimo na testiranje ovoga, samo još jednom, znači da vidim. Iskreno ću biti sa vama, ja imam stvarno dugačke trepavice, to da sad ne vidi jer... Naravno, ne maskar. Ali, znači, stvarno imam i to me baš mi često i pitate, ono, za trepavice i maskaru koju koristim i sve, tako da obično kada stavim već izgledaju od prilike i tako, ali, znači, sada sa ovim trikom bi trebalo da izgledaju još duže nego inače. Tako da ćemo sada to da probamo. Uzeli smo ovu roller lash. Ovako, da li vi vidite, stavljamo maskaru, dobro. A sad imamo se prebaćemo na drugo mjesto, gdje imamo utičnicu, da bih mogla da upalim fen i vi da gledate kako duvam u to. Samo što ne znam koliko jako da stavim fen, ali... Znate koliko je neprijatan osjećaj? Jao! Znate šta? Da vam kažem nešto. Ako do sad niste imali dugačke trepavice, ne morate ni od sad da ih imate. Ovo je toliko neprijatno da... Znači, ne da ne mogu da vam opišem, bukvalno, užasno neprijatno osjećaj, zato što vam nešto duva u oči sve vrijeme. Znate kakav je osjećaj? Znate kao kada napolju duva jak vetar i vi imate osjećaj da vam sva ona prašina i sve upade u oči? Takav je bio moj osjećaj trenutno. Iskreno, da li vidim razliku sada? Vidim da su više nekako podignute na gore. Iskreno, ne znam koliko vi vidite to opšte na kameru, pošto kao trepavice baš male, ali ja vidim da su stvar onako više na gore nego da su inače možda više ka dole. Mi nismo trepavice ka dole, ali razumete me, možda su tu negdje inače, a sad su tamo na gore skroz. Tako da, okej, kulit za nekoga koji ima kraće trepavice, pa kad mu baš tako podigne, onda stvarno izgledaju ono, veće, ali nije da preporučujem ovo da se radi, zato što može jednostavno da koristite onaj curler za trepavice ili ima ono fora, ne znam sada da li je to dobro za trepavice, ne, nikad nisam radila, ne znam kako se zove. Nekad radite svirane trepavice, nego to neko uvijanje trepavice, zaboravila sam kako se to zove, ali u svakom slučaju blejite, nešto mi je tu namazano trepavice, mi su vam otprilike zalepljene za kapak i onda poslije kad se to skine, one budu super uvijene. I valjda vam ih i oboje u crno, ili je to druga tehnika kad vam oboje. Ima tako nešto, ali da, okej, kule, malo su se podigle, stvarno jesu. I dalje imam čudo nosi ovako, kao da mi je oko puno nečega, moguće da jesi kako duvaju fen, vrata je digao suprašinu sobi.
iskreno preći stavljati maskaru 20 minuta nego što ću koristiti ovaj trend. Ja sam tu da isprobam sve ove gluposti umjesto vas da vi ne biste morali da radite ovako retardirane stvari. Idemo dalje. Sada radimo jedan hack sa sapunom. Ej ljudi, ovako. Uzela sam upravo sapun Hotel Europe Group Sarajevo. Ja ne znam kad sam ja bila u Hotel Europa u Sarajevu, ali pravit ću se da jesam skoro. Vjerojatno ovaj sapun ima 177 godina s obzirom da je upravo tako reagovao kad sam ga otvorila. Da, uzela sam bijeli sapun, sad ću vjerojatno neki pitati zašto kada je na snimku providen. Zato što nemam providen sapun i zato što također sam ja lično, ali treba ovaj sapun bude mokar. Jel treba bude mokar kad to radimo? Da, to što ovako neće da se obuje. Zato što nemam providen i zato što ja kada mi je, ko mi je radio? Baš je Milica, znači ne mislim da me je šminkala, ranije još ne znam sad da koristi sapun, to prošli put kada me šminkala, mi je to sapunom radila i rekla mi je baš da ona koristi onaj najobičniji hotelski. I ja kad sam ugledala ovo, kad sam izrovarila sve sapune koje ima i našla ovo, bila sam pozvonu da imam hotelski sapun, tako da ćemo zato sa njim i raditi kako bi sapun počeo da se raspada u mojoj sobi, ne znam. Otiću samo da ga pokvasim ili pa ne imam ja vodu neku ovdje. Da ne bih ga sad kvasila cijelog, samo da stavim WC papir ispod. Sada svi ovi koji sada diluju WC papir će biti u fazonu, oh my god, trošiš WC papir na to u ovim krizama. Dakle, uzmemo WC papir, na sredini sam ga sipala, dobro da se taj sapun malo pomokri. Može se kaže pomokri. Ja ne znam kako se radi to ništa sa sapunom, tako da ću se praviti da to treba da ide ovako. I to se radi na mom laptopu, ruke su mi cijele od sapuna, prelepo. Uzimam, znate kako mi je gadno što nemam ovdje vodu da isperem ruke, a pipat ću sad ovaj sapun. Evo dobro, je sad bar hoće da se guli onako. Inače nikad to nisam radila sa sapunom, ja uvek radim sa ovim god tu bi lepkom. A ne, pisalo je moisturize your eyebrows first. Dobro, da sam se sjetila. A s čime da ih moisturizujem, ajde uzet ću ovu običnu kremu koju... Ne znam ni koliko toga da stavim. Dakle, okej. Nikada u životu nisam mazala kremu na svoje obrve, nisu trebavice. Tako da dobro, uradili smo to. Pa što to kaže u ovom tutorialu koji isto vjerojatno nije nikog u smislu na ovom svijetu. Ali opet ovaj sapun mi nije nešto mokar. Čekajte, još malo da ga tu pokvasim gore. Jao ne, ode sve na laptop. A ja kako sam pametna, držim ovo sve na laptopu. Bože, dajte da sklonim ovaj laptop, nisam normalna. Ako bude ostajalo belo, pobrojamo. Okej. Jao, ste mi bijelo iznad obrova. Da li vi vidite što se ovdje upravo dešava? Jao, moje obrove trebno izgledaju toliko nakaradno, odvratno. Još sam uzela ovo lepšu da radim, zamislite ovo ružnje da sam uzela na što bi ovo ličilo. Dobro, sve je u životu za ljude, zašto ne bi smo probali da izgledamo ovako kada je to očigledno neki trend. Samo malo ovog sapuna da skinem. I sad ovako. Ako kaže, uzemo neki korektor i tipa, može ovo četkica što ne bi mogla, ovo sam da im dalje, mada i ova je cool. Koristit ćemo ovu četkicu, ja ću koristiti ispod i svetli korektor. Ajde, koristit ćemo ovog puta, na primjer, ovaj L'Oreal, onaj infallible, beli korektor. Mislim, nije skroz beli. I samo da namažem obe strane, ja volim da namažem lepo obe skroz strane, da bi se četkicu što više izgladila. Ok, ljudi, ovo nije hack, pa ja vama nešto da objašnjam, ja samo treba da pratim. Zatim tuđi hek trenutno. Moja kosa je svuda. Okej, dobro. Samo ovdje da se ova malo linija ispravi. I uzet ću drugu četkicu koja je malo, koja je još preciznija od one. Ja je malo čudno obruje, malo mi čudno tu rastu. Okej, da vidimo koji je sljedeći korak u ovome. Ja kad dodam nešto u hek. Okej, ne znam što se toliko trudim oko ovog blendovanja kada svakako ćemo biti skinuto u roku od 2 minuta. I kaže fill in the gaps. Dok sam joj obruje još ovako. Za to ćemo koristiti, ajde ovu baš četkicu koju sam koristila za obruje i ovu ljudi. Znači nisam koristila godinama, ja sam pa sam zaboravila kako se koristi gel za obruje. Pa sestro, ja nemam gaps u mojim obrujama. Moje obruje su toliko guste da ovdje nema gaps. I samo ovaj taj tu. Dobro. I dalje mi obruje izgleda kao da sam... Onda kaže ovako, znači da uzmem sada da spustim te obruje, normalno. Bukvalno njoj je ovako izgledalo, znači moja obruva i onda uradimo ovako.
I onda uzem ovo i kao uradim tu crtu, tu napravim. Vratimo uputstvo, pravimo crtu koja će izgledati kao sve, samo ne kao crta, zato što su moje brojeve tu toliko tvrde da ne može se napravi prava linija. Nadam se da ona razume, mislim. Uradili smo. Koliko mi je tamno, bro. Ja ovo snijem već 13 minuta, ovaj jedan hack. Ja sam definitivno nenormalna. Idemo sada tu gore. Ovako. Mi smo upravo završili s ovim hekom, mislim ok, ona je na kraju pokazala izgled potpuno kada se skroz našminkala i sve. Ja se neću šminkati s ovom obrovom ovako. Iskreno, što se tiče ovog trenda, moram da kažem da obrova, evo ako bismo gledali samo obrovu, izgleda skroz korektno. Međutim, druga stvar koju sam htjela da kažem jeste da taj savršeni obrova izgled je sve manji u nekom trendu. To ne znači da vi ne treba tako to da radite slobodno, ako se vam ovo dopada treba tako da radite. Zato što su nekako obrve prenaglašene. Ja lično sam nekada ovako radila obrve, ne sa punom neon tehnikom, ali da su dobile finalni izgled koji izgleda ovako. Sto moj, ja zaista moram da vam snim kako on izgleda, znači šta sam ja se koristila za ovaj hack. Sad ću odmah da skinem ovu obrvu i da mogu da nastavim i sa ruke, znači šta se ovdje, da možemo nastaviti sa ostalim trendovima. Ali volim što sam ostala sa ovom maskarom na jednom oku. Sljedeći TikTok koji ćemo isprobati, to je nešto što je meni stvarno delovalo zanimljivo. Dakle, šta radimo? Izvinite, nisam ni rekla, ali idemo ovdje video sa strane. Point ovog TikToka jeste onaj prirodni, natural, savršeni izgled koji se postiže uz... Znate ono kada vidite nekoga koji ima taj prirodno savršen izgled, izgleda kao da je bez šminke, a zapravo ta osoba naravno da nosi šminku, jel te? Tako da sada ćemo vidjeti da li ovo stvarno radi ili ovo samo laž. Treba nam ovaj moisturizer. Ja ću koristiti ovaj Benefitov primer koji hidrira. Dakle, bitno je da on hidrira, a da opet kao smanjuje te porice ili ima taj blurry efekt. Bože, zašto sam stavila novu ruku kad sam htjela novu? Ona to radi bez pudera, tako da iskreno neću izgledati lepo, izgledat ću samo kao neka ono kozica. Mi ćemo ovo staviti na lice. Ona kaže da to treba samo da se stavi na regije koje su problematične. A ja sam onda pogledam i kažem, pa ja sam cijela problematična, šalim se. Ali cijelo lice mi je uglavnom šarenkasto, tako da ću ga staviti svuda tako, ok, nos nije, ali ovo se... I ovako četku i ona koristila samo hudinu, moja Noelle nije, mislim, loša nikako. Sljedeće ona je rekla da ispunimo obrve, inače ispravit će mi se kamera, tako da ću morati da stavim na punjenje posle ovoga. Rekla je ne previše, ali ne ni premalo, tako da ovo značilo, sestro. Tako da, ok, samo ćemo ih malo... Ne malo, ali normalno ćemo ih ispuniti, to sam samo htjela da kažem. Prvo treba da stavimo vrlo malo maskare, ali rekla je baš vrlo malo da se ono kao ne vidi gdje smo je stavili. Tako da ja dajem sve od sebe. Zatim uzimamo, treba da se koristi ova četkica. Koristit ćemo, dakle, u pitanju je ovaj Farsali highlighter koji je onaj kao jelly, samo što je bukvalno ne znam kako se ova četkica stavlja u to. I kaže da treba da se stavi tako tu. Zatim tu, znači sve ovo tu, tako, tako ona pokazala, ovaj nos, tu vrh nosa, koliko sam ga stavila, slučajno, pravit ćemo se da nisam. Znate šta ljudi, ovo se za mene zove, stvarno, no make-up izgled, a ne no make-up make-up, zato što ja upravo izgledam kao gore nego što sam izgledala dok nisam imala šminku, znači dok nisam imala ništa na svojoj faci, bar sam znala, okej, ruža sam jer nemam šminku, a sada, ovo definitivno, ne radim. Kako sam bela. E, ljudi, nastavljamo. Napunila mi se vrlo malo baterija, ali nema veze. Sada ćemo isprobati taj viralni TikTok trend u šminkaju. Inače, uzela sam i poređila sam se proizvode ovdje po redu kako su pokazali da ne bi 200 puta iz početka gledala video. Point ovog TikToka, gledajte ga sa strane, odnosno ovog makeup hacka, jeste da će lice izgledati mnogo lepše nego inače, da će vam šminka trajati mnogo duže nego inače. Ja sam iskreno neko ko se zaista jako dugo šminka, tako da sam navikla i znam šta na mojoj koži može da stoji dugo, šta ne može, ali ajde da vidimo da li ovo stvarno radi u smislu da li moja koža stvarno izgleda lepše kada radimo ovo ovako ili ne. Izvinite, morala stavim Carmex na usta jer su mi toliko suva. Iskreno, ne znam kako imam smisla, ali pokušat ćemo. Prvo kaže neki moisturizer, konkretno ja ću staviti običnu kremu na lice koju bih i inače stavila. Idemo vrlo čudnim redom i kažem, stvarno ovaj TikTok trend je
toliko popularan da ne mogu da vam opišem. Mislim da mi ovaj video iskočio 500.000 puta i to ono što sam rekla, jedini zapravo koji mi je iskočio makeup hack jeste ovaj. Tako da stavili smo sada ovu kremu na lice i kaže onda preko toga da se stavi translucent puder. Koristit ćemo ovu četkicu i ovaj, zapravo ne, koristit ćemo drugu četkicu, koristit ćemo ovu četkicu i Huda Beauty translucent puder, jedini zapravo koji imam trenutno u kući. Sipat ćemo ga i kaže ona da ne treba previše da ga se stavi. Zašto translucent puder ide preko ovoga, ne znam, ali ajde, mnogo mi je čudno zato što nekako lice mi je sada vlažno od ove kreme i sve, a sad na to stavljamo translucent puder, ali u redu, pratimo njihova uputstva. Mnogo mi je ovo čudno. Ok, nakon što smo to uradili, sljedeća stvar koja treba da ide u ovom heku jeste primer i kažu bilo koji. Ja imam konkretno kod sebe Rimmelov Insta Fix & Go 2-1 primer i setting spray, tako da ok, puštamo to da se osuši malo, a nakon toga izvinite, sam imam rekla primer, setting spray je poenta da se stavlja sljedeći, izvinite ako sam rekla primer. Zatim posle toga ide primer, koristit ćemo ovaj Essence-ov matirajući i pore minimizing primer, on je inače neke sive boje, ali je cool i jedino što mi se ne sjeća kod ovoga je što ja ne volim da imam milion stvari na svojoj faci, a već imam. Nisam još ni došla do pudera, tek posle pudera treba da stavljam i puder, i korektor, i bronzer, i rumenjali, i highlighter, i sve, a ja već imam i kremu, i primer, i ovaj puder u prahu, i spray, i milion i jednu stvar. I znate kako teško sada mažem ovaj primer, iskreno, zato što imam već previše toga na svojoj faci. Baš ga na čelu još i ne, na čelu još i najlakše, ali ovde na obrazima preteško se razmazuje. Onda nakon toga, pogasili smo beauty blender, stavljamo, naravno sačekam isto ovo da se osuši minut, stavljamo puder. Konkretno ćemo sada koristiti ovaj Catrice-ov HD Liquid Coverage. Ok, ovako ja otprilike, da nisam se negdje ispraskala puder, zato ne volim moje pipete, se cijela izmažem. I onda to uzmemo, blendiramo, blendiramo. Ljudi, ako ovo ne bude radilo, iskreno, ja moram da kažem jednu stvar. Znam da će sada neki reći kako ti možeš da kažeš da ovaj puder nema veliku pokrivnu moć, ali moram da kažem, s obzirom da sam ja nekako koristim Marc Jacobs puder koji ima ogromnu pokrivnu moć, meni ovaj drevni puder, šalim se, ima i ovaj levo pokrivnu moć, jedan drugerijski puder, ali ne baš toliku. Ali, moram da kažem da sada, s obzirom da imam sve ovo ispod, mnogo lepše izgleda ovaj puder nego što izgleda inače kada nemam. Tako da iskreno, ne znam da li je ovo došlo vrijeme da ja zaista pohvalim TikTok trend, ali jako mi se dopada. Sigurno ste primetili video, imala sam ove dvije buljice sa strane, zato više skoro uopšte ne vide. A kad god koristim ovaj puder, moram uvijek da stavim korektor na te buljice, da se ne bi vidio. Završit ću facu bez kamere, ali samo sam žela da vam pokažem. Jako mi se dopada ovo. Iskreno ne mogu da verujem da ću reći jer za ove TikTok trendove make-up da neke rade, jer do sada sve što mi isprobala je bilo kao onako. Tako da, ovo mi se stvarno dopada. I razumijem zašto je otišlo viralno, jer je stvarno dobro. Sada da li je istina da će trajati ta šminka satima, to ne znam, kažem opet da mi je svakako traje, ali jako mi se ovo dopada. Jako, jako. Idem da završem lice, ali eto definitivno za one koji rade ovo, ovo je potpuno besopasan, a prelepo izgleda. Previše mi se sviđa ovaj trend. Ljudi, verovali ili ne, čak sam ustala da se pogledam na drugom ogledalu koliko sam bila oduševljena ovim puderom, jer nikada ovoliko dobro ne izgledao bukvalno savršeno. Sljedeći TikTok koji radimo gledate ovdje sa strane i nadam se da ćete uspjeti da pratite, ako ne ja ću vam zoomirati ovdje sliku da možete da gledate. Poenta ovog TikTok trenda treba svima nama sa malim ustima, šalim se. Naravno, ko voli da mu usta izgledaju veći, to sve potpuno ok, ako ne želite da mu usta izgledaju veći, samo isprobavamo trend. Dakle, koristimo olovku i to baš čini mi se da je bila isto ovako neka boja. Ja koristim konkretno Rimmelovu Cappuccino. Dakle, kaže da se overlinuje ovaj Cupid's bow, odnosno to je ovdje ovaj vrh usne i ovaj ovdje deo. A da se ništa ostalo ne overlinuje, nego da se prate crte naše usne normalno. I nakon toga se stavlja karmin, dakle neki nude, a onda stavljamo u sredinu neku svetliju boju. Mada ova devojka je posle samo kada je stavila neki nude karmin, preko cijelih usana stavila neki sjaj. Tako da, vi sve ako gledate video, tako da ćemo gledati. Tako da ćemo raditi kao što je ona uradila. E sada, dakle, pratimo, moram da ćutim, ali vi gledate. Kako smiješno izgleda. Evo ga, vrh.
njega smo overlinovali iznad moje usne i sada treba samo da pratimo moje prirodne linije na dole. Prva strana gotova, sad idemo na drugu. Gornji gotovo, sada, dobre, idemo dole. Kaže, samo da overlinujemo taj to delo, ostalo pratimo liniju. Evo ga. Ovako to za sada izgleda. Kajmen koji ćemo uzeti je klasična nude boja, ovaj Melted of Matte Child Star. Previše sam broj da uzela. I stavljam to na cijelo usta. Opa, dopada mi se već jako. Baš mi se dopada. Ja radim nešto slično, ali je ovo ipak možda bolje. Dopada mi se. I sad čekaj ću samo sekund da se osuši, onda ću staviti preko toga sjaj. Koristit ćemo ovaj Kylie Jenner Daddy's Girl je u pitanju, jako je lijepo ovaj sjaj, mada mislim boja je potpuno klasična, možete koristiti sa nekim drugim sjajem, ne mora biti ovaj, ali ovo mi se iskreno jako dopada. Mislila sam da neće raditi jer ova devojka koja je crtala usta nije realno imala malo usta kao ja, imala veće usta od mene. Uglavnom taj trend, taj hack, kada sam tražila ovo sam vidjela na TikToku da je dosta nekih devojaka koja će mi velika usta radila, onda sam bila pozvano ok, sad ako postaviš karmin izgleda još veća, a već su ti velika, ali mi se jako ovo dopada. I stavit ćemo samo ovaj sjaj da je svuda isturao. Stavit ću sada sjaj na usta kad se ovo osušilo. Najviše dakle ovako u sredinu i ovdje gore. Dopada mi se. Baš mi se dopada. Eto, nekako cijel video je krenuo sa te ovim TikTokovima koji mi se ne dopadaju. Ali sad smo stvarno došli do onih koji su stvarno super. Inače, molim vas, zanemarite što je ovom video pola izgledam malo čudno s druge strane koji od ovih pudra super, ali nemam ni kontur, ni rumenilo, imam samo pudr na licu i to stvarno me da dele zastrašujuće. Sljedeći TikTok koji probamo, naravno vi ga gledate sa strane. Za njega nam je potreban setting spray, jedna četkica koja onako može da se prska. I treba nam bronzer. Ona je koristila Hoola bronzer, tako da sam ja uzela isti, samo da ne bi bilo greške. Ona je koristila, dakle, Benefit of Hoola bronzer koji je u drugačijem pakovanju. Ovo je isto Hoola bronzer i piše na njemu Hoola, samo što je stavljeno u paleticu sa još dva proizvoda, tako da je to isti bronzer. Šta treba da se uradi jeste da se ovaj bronzer, onako da se napravi što više praha ovde, koliko sam skapirala, dobro da i pravi se. Ovako, ovako ona radi. Evo ga po paleti, bukvalno. To ja onda isto sada i radim. Napravili smo ga i sad još sa četkice mogu da otresem na to što je ostalo, a pored toga, vi uzmete setting spray i ovako ga prskate u čepić. Ok, njen čepić je realno bio veći, ali šta da radim? Ovako izgleda moj. Sad ne znam, možda je ovo dosta. I uzmete ovaj bronzer koji ste ovdje natapkali i koliko sam skapirala, vi ga istresete u čepić. Ja i ovo neću umjeti da uradim. Vidi se da pada sa strane, majke mi moje. A, evo ga, dobro je, pogodila sam. I još s ove četkice sam istresla unutra i koliko sam vidjela, ona je istresla, ok, bronzer unutra i onda je četkicu pokvasila i da, aha. Samo što je retardirano što ona pokazala kako je četkica mokra i ovako radi i u sljedećem trenutku, wow, ima pegice. Sigurno je prskala tu četkicu po licu ili nešto, tako da mrzim kada ne pokažu najbitniji korak, pazno. A, ok, mi ćemo potopiti ovu četkicu u ovo. Kad sam rekla potopiti, nisam mislila da će biti ovoliko baš natopljena i da ona je pokazala da ipak malo na ruci ovako radi. Ok, radi mi ja. Ako je pegi ne budu uspele, jako ću se izabirati. Inače, nikad nisam probala to kao te pegi po licu. Ljudi, molim vas, pišite mi ako sam ja negde ovde. A ne, može ovako treba. Pošto je pegi nostaju kad je prskam. Aha, može još više treba ovu četkicu da razmrdamo. Ok, ja kada pokušam sve samo da mi TikTok hack uspe. Ok, cijelu ruku sam prekrila. Ljudi, znate šta? Ja ide ovdje nešto radim pogrešno. Ili ne znam. Ali ja definitivno pege vidjela nisam. Znači, vidjela ih nisam. Molim vas, pišite u komentarima ako je do mene ili definitivno ovaj trend ne radi. Ono što sam vidjela po Instagramu jeste da nekom olovkom za obrve crta. Ili uzme, umače četkicu koja je mnogo tanka, tipa kao ova moja. I onda umače u isto gel za obrve i onda time crta pegice. Ali ovo definitivno s ovom četkicom, bar kod mene, ne radi. Jedino mi je ruka ostala brown. Ona izgleda kao da sam se sunčala ali pogrešno. Šalim se, išli izgleda kao da sam prosila kafu na nju. Samo što mi je krenulo s ovim trendovima, odnosno hekovima i eto, ovaj mi nije ukrao.
kaberam da sam pola i četkica fazon uništila ovom videu. Šalim se, nisam uspeću to sve da oprem, nego mi je smiješno kako sam ih se ovdje ređila novi WC papir i ubrus. Ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se dopao, da ste uživali u njemu, da smo isprobali neke hekove, da su neki bili korisni, neki ne, ali opet sad ako smo svi u izolaciji, pa hajde bar da gledamo YouTube i neki videi koji možda nemaju smisla. Šalim se, ovo ima smisla, probali smo. Probala sam ja za vas da vidim da li radi, da li da radite ovo vi kod kuće ili da ne radite. I složit ćemo se da većina ovih stvari ne treba raditi nikada. Ali okej, neke zaista imaju smisla kao ovo za usne i kao ovo za puder, jedino što mi je ostalo na licu posle ovih hekova. Nadam se da vam se dopao ovaj video, da ste uživali u njemu. Obavezno se subscribeujte na kanal da što pre dođemo do 700.000. A ja vas ljubim puno, pišite u komentarima šta biste to još voljeli da vam snijem i vidimo se u sljedećem videu.